Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin Branko Petrović. Čaroban je taj svet od izmišljene jave. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje i ovog četvrtka. U ovoj emisiji slušamo dobru muziku, pričamo o sapunima, prelistat ćemo i časopis, najaviti bodybuilding fitness spektakl i saznati sve o groomingu. Ljubav je najjača od svih strasti, jer istovremeno zahvata i glavu i srce. Vreme je za naše nove priče. Dobrodošli. Magične frizure. Magnetic band. Prirodna kozmetika. Jagodina Open. Magazin sa kontrolisanim geografskim poreklom. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Saša Ignjatović. Koliko poštovani gledaoci brinemo o psima, da li su to naše igračke ili je to član porodice, razgovaramo sa Dijanom Milićem. Vi dobro mi došli. Dobro. Dolazite mi iz Nove Pazove i majstorica ste groominga. Tako, majstor groominga. Dobro, dakle. Majstor. Evo ovdje ste mi doneli dve prelepe vaše kuce. Jesu, to su dve patuljaste pudle, crni patuljak i beli. Cairo je crni, Barry White je beli. Odlično miriše. Da, to su specijalna kozmetika koja se koristi u našem salonu, tako da psi uvek mirišu i od 15 do 20 dana. U Novoj Pazovi imate svoju, ili tako, svoj salon. Svoj salon. Možemo doći do Nove Pazove ili pozvati 063 318 027 da. Slobodana Penezića. Broj 3. Kuće su spremne, ili tako? Ovo je sad sređeno. Jes, to su psi u izlužbenoj frizuri. Njih dvojica su izlužbene frizure, inače u salonu radimo i obične neke klasične frizure, ne moraju da budu izlužbene, znači to su neke frizure koje su lakše za održavanje u kućnoj varijanti posle vlasnicima. Gde grešimo kada su psi u pitanju? Pa uglavnom vlasnici greše, prvenstveno u početku kad uzmu štene, pogreše što štene na vreme ne dovedu u salon. Znači ja uvijek vlasnicima preporučujem da posle treće vakcine, pa nekih 20-ak dana, pošto prime tu treću vakcinu, da dovedu psa u salon iz razloga jer će taj pas dolaziti na svaka dva meseca i jako je bitno da navikne na salon, da znaš da će kad izađe iz salona da bude lep, da će da bude čist, da će on sam da se osjeća lepo. Ne treba za psa da to bude nešto stresno. Znači kad idemo u salon, pa ko zna šta će mi biti. Pas kad dođe na vreme i kad je štene, navikne. Jer je to sastavni deo njegovog života. Znači, on će svaka dva meseca da ide u salon i jako je bitno da nauči na proceduru salona. Znači, na kupanje, na feniranje, na šišanje, da bude miran, da sarađujemo, da se on tih dva sata osjeća lepo. Vrlo bitno da pas nije učeban. Naravno. Mora da se održava, ja uvek govorim vlasnicima da moraju da izdvoje 15 minuta dnevno da češljaju svog psa. Ja negde preporučujem kupanje na nedeljnom nivou. Ipak su to kućni psi koji spavaju sa nama, koji provode vreme u stanu. Znači, posle svakog kupanja, znači kad vlasnici kupaju psa kući, moraju ga osušiti dobro fenom i isfenirati. Jer ako se ne isfenira, tu se stvaraju te učebotine koje posle moramo da šišamo psa totalno na kratko, znači skroz kratko. Pas nije igračka? Naravno. Imam razne situacije gde ljudi kupuju svojoj deci psa kao igračku.
Ja im kažem, to nije igračka, to je živo biće, znači igračku kupite plišanu, pa neka se deca igraju. Svega ima. Od toga da deci dosadi da ih izbace na ulicu, da su zanemareni, da su prljavi, učebani, puni krpelja, buva i svega ostalog. Naravno, sve ima i drugu stranu, gde ljudi jako vode računa svojim psima, gde meni ljudi dovode na nedeljnom nivou na kupanje, na finiranje, izbrijavanje sanitarne šapica, gde vode računa maksimalno. To su jedni prelepi psi koji su negovani, koji mirišu, gde ljudi prosto kad prođete pored njih, oni izgledaju fantastično, vidi se. Ostali smo bez Kajera, malo je Laja, on je još mali u stvari. Jes, on ima samo 6 meseci. Kada pas dođe u salon? Kada pas dođe u salon, prvenstveno ga upoznajem sa mašinicom, makazama, pustim ga donjuši salon, da oseti druge mirise pasa. Pustite pasa sa slobodno, neće on ništa. Da. Upoznaje se znači sa salonom, upoznaje se sa mnom. Tu mi treba da ostvarimo prvi kontakt. Psu je veoma bitno da ja budem smirena, da ne budem nervozna. Osete bilo kakvu našu nervozu, nesigurnost. Pas oseti ako sam ja u jednom momentu nesigurna. Znači ja moram da budem sigurna u to što radim, moram da ga smirim i moram da dobijem njegovo potpuno poverenje. Samo takvog psa ja mogu da uradim kvalitetno, bez toga da on beži sa stola, da je uplašen, da mu lupa srce, da je, znači... Da li su mušterije prisutne ili ne? Ne, ne. U principu... Vlasnici, odnosno? Da. Pa, kad su u pitanju veliki psi, šarplaninci, vučijaci, zahtevam da budu tu vlasnici iz razloga što takav pas može da bude dosta agresivan i meni da nanese povrede. I tu ja zamolim vlasnika da ostane sa mnom da bi ga smirio, ipak to je veliki pas. Kod malih kuca nije potrebno i isključivo zahtevam od vlasnika da nas napuste jer pas želi da ode kod vlasnika i on uvijek beži sa stola, jednostavno neće da budu mirni. Kad ostanu sa mnom, aha, ona je meni nepoznata, ja ne znam ko je ona i oni budu dobri. Radno vreme? Radno vreme nam je od 8 do 20 časova. Naravno, u nekim ekstremnim situacijama gde moramo da reagujemo, mi radimo i u 12 sati, nikakav problem da se, mislim, noću da primimo psa. Imali smo situacije gde su ljudi udomljavali pse sa ulice, gde su nam dovodili učebane pse u katastrofalnom stanju i to je sve nešto bilo u nekim večernjim satima. Tako da nikakav problem nije, uvijek smo tu da izađemo u susret ljudima. Ako treba neki savet, bilo šta što ih zanima, mi možemo da pomognemo, mi smo uvek, mogu nas naći na ovaj broj telefona, pozvati bez problema. Mogu da vas posete putem Facebooka, ali tako? Jeste. Facebook stranice. Studio Miriši, sve u pitanju je strana kozmetika, šampon. Jeste, sve je zaista profesionalna kozmetika. Samo takva kozmetika može da neguje dlaku, može da, to su posebni kondicioneri, posebna pakovanja, posebni mirisi. Ti mirisi ne smetaju psu, ali nama mirišu. Uskoro nas očekuje nešto novo. Jeste, eto, mogla bih da kažem da uskoro ćemo da dobijemo jedan hotel za pse. To će biti ekskluzivni hotel ili ti pansion. Radi se zaista na prelepom jednom projektu gde će biti samo 15 mesta, ekskluzivnih 15 mesta. Psi će biti, imati veliku igraonicu, imati veliku spavaonicu, imaće dvorište, 24-časovni nadzor, 24-časovni nadzor veterinara, tako da će vlasnici kad putuju negde, kad odlaze u inostranstvo, na letovanja, bilo koja druga prilika, moći svog psa da ostave kod nas na čuvanje. Šta savjetujemo gledaocima? Ukoliko žele da kupe psa, da napomenemo da pas nije igračka. Tako je, pas nije igračka. On postaje deo porodice. Tako je. Znate kako, ljudi misle ako kupi malo psa, manje će da jede, manje, to nije baš tako. Tu imate grooming, znači grooming mora da se, pas mora da se šiša otprilike na 2 meseca. Bilo bi poželjno jedan put mesečno da dođu da se sredi sanitarna regija, da se izbriju šapice, da se počupaju dlake iz ušiju, da se pas okupa i pravilno isfenira. Znači, savjetujem da dobro razmisle. Ako žele kućnog ljubimca, moraju mu se posvetiti kao bilo kom drugom članu porodice.
Hvala što ste bili moja gošća. Uskoro se gledamo na Busijama. Jeste, tamo će biti ekskluzivni hotel. Pozdravite Filipa. Hoću, hvala lepo. Sve najbolje. Hvala što ste me pozvali. Prijatno. Ja sam Aleksandra Ivanović, vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ostanite uz ovu emisiju, bit će zanimljivih gostiju i tema. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, Magnetic Band i Lazar Pandorović, moj i vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas našao, poštovanje, Branko. Razlog tvog dolaska je svakako i nova pesma, novi spot, koja treba da se pojavi uskoro, a šta se desilo? Pa uskoro, eto, mi smo najavili, prošli put skoro smo nedavno bili ovdje kod tebe, najavio sam da polako spremamo i kroz par dana, evo, montaži je sve, ne znam ni ja iskreno tačno, ali tu očekujemo 10 dana, uskoro ćemo na Facebook stranici da objavimo to neko odbrojavanje koji svi to forsiraju, tako da ćemo mi to pa... Dobro, gledalci imaju prilike malo i da čuju na Facebooku. Da, imamo teaser iz Knez Mihajlove ulice, tu smo se malo našali, nastao je sasvim spontano. Naš prijatelj i gostuje nam u spotu Dragan Marinković Maca. Sedeli smo jednom lepo popodneva na piću u Knez Mihajlovi i tako je nastala ideja nekada da nam gostuju u spotu. Sa instrumentom smo seli na Knez Mihajlovu, napravili neki teaser, otpevali refren i to je dobro prošlo kod ljudi. Dosta pregleda i onda smo odlučili da to... Mislim da će se ljudima svijeti. Koliko ste novca prikupili tamo dole? Pa, bilo je novca, što najgore, ljudi su dolazili i prilazili i bacili, da. Na kraju smo mi to, nakupili se tu 2-3 hiljade, na kraju smo neka bakica tu prosila nedavno, pa smo njoj to sve skupili, ostavili, tako da... Lepo. Eto i spojili smo lepo korist. Dežavi? Dežavi, da, dežavi već viđeno. Pa ima tu sad, mnogo sam čuo i mi ljudi misle dežavu, dežavi, ne znaju, misle neispravno, ne znamo, mi u principu... Deja vu je ispravno, deja vu se piše francuski, u se čita i to je to, deja vu. Od nedavno i devojka Aleksandra je sa vama. Tako je, ona će sad početi sa nama. Da, ona je sa nama sad u ekipi. Gde god smo mi, tu je i ona, možete slušati i gledati. Čućemo nešto kasnije i njima i Darka. Šta se dešava u bendu, sve nove pesme, radite? Pa radimo standardno sve. Sve u principu o nama možete saznati na našoj Facebook stranici. Magnetic Band za onajče stranici, ima nas na YouTube-u. Magnetic Band Official, Instagram također. Na sve strane si ima. Onaj ko nema Facebook stranicu. Onaj ko nema Facebook stranicu. Da ga pozovemo da dođe u Belegiš. Pa ima nas i u Belegišu, i u Staroj Pazovi, i u Novoj Pazovi, i u gradu, ima nas na sve strane. Petak Splav Amsterdam, subota Sremska Mitrovica, pa eto, ako je u Beogradu, može da nas čuje na Splav Amsterdamu. Koliko je sniman spot, ko je radio pesmu? Pesmu je radio moj drugar, jedan koji se bavi produkcijom, nije nešto afirmisan, ali bit će odlično. Dobri su takto, za početak pesma obećava. Odlično, odlično, da. Pa svi, kome god sam pustio, svi su prezadovoljni, sviđa mi se, ušlo mi uši, pevuše. Spot je radio Marko Popović. Hoćete sam ostalo? Tople preporuke za mog drugara Marka, ima ga i njega na Facebooku, evo malo da ga izreklamiram. Hoćete biti sami izdavači? Da, naš YouTube kanal, pa polako, mi smo tek, nalazimo neki naš put i to sve, pa... Sljedeći pesmu očekujem malo i nešto jače i neka izdavačka kuća da sam. Sam tebe, Darka i Aleksandre, da pomenemo još članova. Naravno, klavijaturista Stefan Knežević, naš pevač, evo i njih da pozdravimo ovom prilikom. Pevaču da poželimo da se oporavi brzo, Srđan Krstić i bubnjar Nikola Bugićević. Dobro, Srđanu, nije ništa strašno. Proći će zub. Jak je on. Da pozovemo Darka da nam se pridruži pa da mi zapevamo. Može, nije problem. Pijemo sve do jutra, okolo lepe žene, svuda je gužva, ja sam. Novo jutro će da svane i čaše polomljene, ti nisi među njima, znaj. Sve druge lako slažem, da više nisi bitna, pa usne bilo kojoj dan. Nekad na 4 noge, nekad me nosi hitna, znaš me u svemu preteram. A ja ludujem, poljubim za dan, nikom drugu šansu ne ostavljam. A u nedelju, kad ustanem sam, nema šanse, nema da se tebe ne sećam. A ja ludujem, poljubim za dan, nikom drugu šansu ne ostavljam. A u nedelju,
šanse nema da se tebe ne sećam. Zlatni konci, litnje zore, došli su u njene dvore, da bi moju ljubav budili. Svitlo nekoj ljubi lice, lipo kao cesarice, kad je ja ne mogu ljubiti. Cilega života ja sam htija samo nju, da do njenog srca nađem put. Cilega života moje tilo je bez nje, kad cviće bez vode. Prošla je kroz moje pjesme strasno i u svakoj ostavila trag. Shvatio sam, ali je bilo kasno, da ju nisam drag. Godine su ostale za nama, cvetna polja mladosti i sna. Ostao sam sam, ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće, nikad više. Nije htjela, pararara, nije htjela. Moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela, ruke moje, moju ljubav nije dala, srce svoje nije htjela. Single Prvenac, nije to ni malo ni jeftino, ni spot, pa pesma. Boga mi nije, mi smo vredno radili i svaki dinar skupljali i od svirki i sa strane koliko je ko šta mogao. I uspjeli smo, eto, nekako smo se to snašli, skrpili, ispozimljivali, ali imamo taj neki cilj zarad koga radimo sve i to je to u principu. Jel se radi i dalje? Veselja ili samo... Sve u principu. Klubovi, splavovi, veselja, krštenja, rođenja, svadbe, sve živo. Na Facebook stranici? Sve na Facebook stranici, tako. Imamo dosta pratioca na Facebook stranici. Ljudi su već polako počeli za nas da se raspituju i čuli su za nas i prate nas. Zanimljivi su im, simpatični smo im i idemo sve bolje i bolje. Kako bi najavio Aleksandru? Mlada, lepa, šarmantna, perspektivna. Poslušati sam. Da pozovemo Darka i Aleksandru da nam se pridruže. Naravno. Hvala ti lepo što si bio moj gost. Prijatelji naši mi sve te pozdravljaju. Pozdravimo sve u bendu i... Naravno. Dobro, sad će ova pesma da se malo isforsira, ali pretpostavljam da se razmišlja i o novoj pesmi za sada. Pa prvo da rešimo ovo, ali da, imamo već nešto onako na umu. Nešto je klavijaturista napisao, pa spomenuo me i ja rekao, čekaj polako, stani. Da prvo ovo da rešimo, onda. Ali sve na Facebook stranici, opet da ponovim. Uskoro će pesma za par dana i spot i poslušajte, pogledajte. Hvala lepo. Hvala vam. Znam, za jedan grad zove se Beograd. Znam jedno ime, al ga ne spominje me. Znam, za jedan grad gde si večno mlad. Kad te pogleda Bog i kad se moliš za nekoga svog, seti se mene, seti se mene, pomeni me. Kad legneš s njom i kad ugasiš dan, kad prvi najslađi te uhvati san, seti se mene, seti se mene, pomeni me.
gledate emisiju U ritmu Pazove. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o zdravlju, pre svega o dečijoj hirurgiji i o sapunima, doktor Iljana Njagojević, moja i vaša gošća. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Dolazite mi iz Golubinaca. Nešto ćemo kasnije o sapunima tečnim i ovim, ovima u čvrstom stanju. Malo o dečijoj hirurgiji, koliko posvećujemo vremena deci i najbolje bi bilo da i ne dođemo do hirurga, ako je moguće. Uvek najbolja varijanta, prevencija na prvom mestu, hirurg je poslednja instanca. Svom srećom, deca često dospevaju kod hirurga zbog banalnih stvari, znači razbijene glave, kolena, polomljene ruke, za roditelje strašno, ali sve to zarasta, oni prerastu i to je definitivno najbolja varijanta. Mada ima vrlo teških situacija u dečjoj hirurgiji. Ja se na neki način ne bavim direktno više time, bavim se više preventivom. Godinama sam bila i u ekipi koja radi dijagnostiku vezanu za poremeće mokrenja, noćno umokravanje, što im je dalo mogućnost da se neke vrlo teške situacije vezane za oboljenje bubrega, znači za refluksnu nefropatiju, reše konzervativno. Sada se bavim i odraslim osobama koje imaju poremeće mokrenja, znači preventiva u službi hirurgije. Kakva vam je statistika? Dobra ili loša? Za neke stvari dobra. U dečjoj hirurgiji dobra. Zahvaljujući pokojnom profesoru Peroviću, procenat operacije refluksa je drastično smanjen po uvođenju raznih vrsta dijagnostike i zahvaljujući njegovim stavovima. Za odrasle osobe nije dobra, ali to je zaista za dugu priču, pogotovo su žene ugrožena kategorija zbog porođaja i svega onoga što se dešava u, da kažem, ženskom životu. Da posavetujemo i decu, i muškarce, i žene, da se prekontrolišu barem jednom godišnje? Nije stvar kontrole, treba se obratiti ono što izgleda banalno, poremeće i mokrenja, kao šta sad. Ali u suštini nekada vrlo ozbiljne situacije stoje iza nečega što izgleda potpuno banalno. Znate, ko ima srce, oboljenje srčanih zalistaka, pa je to neka herojska hirurgija, pa kardiohirurgija, pa neurohirurgija. Međutim, ovo zaista može da vrlo unazadi, da kažem, život odraslih osoba koje se vraćaju na neki način u pelene i komplikovan, teška priča. Dobro, sa zdravlje prelazimo na opet jedno zdravlje, to su vaši sapuni, prirodni. Da, uslovno rečeno prirodni, pošto sve što dođe iz nekakvog lonca mi napravimo, u stvari nije napravila majka priroda. Napravljeni su onako kako se vekovima radilo. U onim nekadašnjim vremenima radilo se sa takozvanom ceđi. Sastav ceđi su u stvari baze, kalijum i natrijum hidroksid. Ta čudna i vrlo opasna živa soda koja u suštini u procesu pravljenja sapuna nestane. Pa ukoliko ima natrijum hidroksida dobijemo tvrdi sapun, ukoliko se sapunifikacija radi sa kalijum hidroksidom dobijemo meki ili tečni sapun. Odnedavno www.danu.guru, gledalci mogu da posete vašu stranicu. Danu, majka, boginja, kraljica neba. Prastaro, žensko trojstvo, treće ime zaboravljeno, toliko je stara da se ne zna kako se zvala u indijskoj mitologiji, demonizovana, zove se Dana, ima samo jedno ime. Inspiracija u keltskom društvu, žene su nasleđivale zemlju, što je bilo vrlo napredno za ono vreme. Za mene na neki način simbolizuje čistoću. Po njoj nose ime četiri evropske reke, Don, Dunav, Dnepar, Njestar, pa upotrebom sa ovakvim sapuna, sredstava za pranje, mudrim, da kažem, gazdovanjem, trebalo bi da te reke budu čistije, ako smo ih već zaprljali, da im ne dodajemo raznim deterđentima. Studio miriši i sve ovo vaše bilje koje ste doneli, ruzmarin. Razne vrste žalfije, smilje, neven, jedan deo biljaka koji raste u mojoj bašti. To se koristite i kada pravite sapune? U proizvodnji sapuna direktno nema biljaka. Da, ovdje ima nevenovih latica. Tom tvrdom sapunu, to je jedan mali luksus da se latice nalaze, oslobađaju deo od nekih aktivnih supstanci. U ovom sapunu ima kap 2 etarskog ulja lavande. Ovdje ima etarskog ulja ruzmarina.
Ovde su dodate čestice gline, ovaj sapun je sa zdrobljenim ovcem koje je prastara biljka još iz rimskih vremena koja se koristila za, za smirivanje crvenila i raznih, da kažem, alergija na koši. Ovaj sapun je samo od maslinovog ulja, dodato kakao butera i još nekih vrsta masnoće, u suštini osnova maslinovo ulje. Gde možemo da kupimo vaše sapune? Preko stranice i preko sajta. Za sada te krećemo, sajt je lansiran bukvalno juče, znači još uvek ni reklamni materijali nisu gotovi. Ja sa ovim bavim godinama iz proste lične potrebe da higijenu na neki način obavim sredstvima koje ne iritiraju kožu. Pošto je moja koža suva, sklona raznim vrstima alergije, imala sam problema sa raznim naslagama, zadebljanjima na stopalima, onda sam mic po mic formirala bukvalno 4 proizvoda sa kojima sve što je potrebno obavim što se tiče kozmetike, higijene i ne vidim potrebu za nekakvom gomilom raznih sredstava. Sapun kada je jeftin, to i nije sapun? Nije. Nije sapun... Kada ga jeftino platimo? Nije napravljen dulje. Sapun je nešto što nastaje u procesu saponifikacije, dodavanjem te strašne žive sode koja se potroši, oslobodi se glicerin, nastanu sapuni, tvrdi ili meki. Masnoće su uvek bile visoko vredni sastojak hrane, tako da je uvek prednost davana hrani. Ovde u Sremu se pravi taj svinjski sapun. Uvek se negde ljudi sećaju onako... U oraniji. Ali sećaju ga se, jao, to je nešto smrdljivo, ovako, onako, pa kakvo je ulje, odnosno masnoća, ako je ona užegla, takav je i sapun. Ako bismo sada počeli da pravimo sapune od masti koja nije užegla, taj sapun ne bi imao... Nikakav miris. Pa, neznatno se razlikuje za nos koji nije izložen nekakvim veštačkim supstancama koje mirišu i koje nisu baš zdrave, jer njihov sastav su ftalati koji remete prilično hormonski status, hoće da izazovu čak i sterilitet. Znači, sapun koji ne miriši, on je dobar sapun, bez obzira što nema neki miris. Sapun, znate kako, parfemi su počeli da se dodaju sapunima 30. godina ovog veka. Sekretarice, srednja klasa zaposlenih žena je želela da miriše. I onda su dodavane raznorazne mirisne supstance u sapune iz prostog razloga što su u to vreme parfemi prodavali u lalikovim bočicama koje su od kristala i koje su čija cena prevazilazila kupovnu moć tih dama koje su ipak htele da mirišu. Tako da je to u stvari danak, da kažem, na tržištu. Sapun treba da pere, a mi ćemo mirisati na parfem ili na sebe već što da beremo. Sapun treba i da peni, ali ako ne peni, on je ipak dobar sapun. Svi sapuni pene, samo pitanje koliko. Ukoliko želite one velike, ogromne, mehurovanu, debelu penu, to se postiže li nekom vrstom, da kažem, hemije ili tu ima puno kokosovog ulja. Kokosovo ulje daje stabilnu penu, sapun od kokosovog ulja daje stabilnu penu i u morskoj vodi. Danak toj peni je jako suva koša. Tako da sapun koji umereno peni, a čak i onaj prokaženi svinjski sapun imaju fine sitne mehuriće, sapun od maslinovog ulja daje sličnu penu, sasvim je dovoljno da se vidi. Znači, to je jedan tanak sloj nekakve supstance koja nema ogroman mehur, onako kako mi zamišljamo u... u filmovima hollywoodskim. Vaši sapuni su za koji tip kože? Za sve tipove kože? Pa znate kako? Mi imamo kožu sa kakvom smo se rodili, u principu je zdrava na rođenju, ukoliko je previše ne maltretiramo, ženska je nešto suvlja od muške. Praktično je sapun univerzalno sredstvo za pranje. Ukoliko kožu ne... Možemo da peremo i ruke i lice vašim sapunom ili tako? Nema razlike? Pa, znate kako, kozmetička industrija nas je ne podelila na delove, pa ste dobili sapun za lice, pa sapun za ruke, pa sapun za noge. Generalno, ako ne odmastite kožu previše, neće se naknadno mastiti, što se dešava kod onih koji imaju takozvanu masnu kožu, a oni koji imaju suvu kožu, prevashodno su to žene, neće biti potrebe za nekim preteranim mazanjem. Zašto nas sapun ujeda za oči? Ima li sapun koji nas neće ujedati za oči? Ima, ali to nije sapun. Znači morate nas ujede za oči. Sapun je... Žmurimo i umivamo se. Pa valjda vam je to mama rekla kad ste bili mali, žmuri pa ali da me ne ujeda sapun, to je nekako bolno. Ne može, ne može, znate kako, to je danak opet hemiji. pH sapuna je 10, to je vrlo ozbiljna alkalna supstanca i to je nešto fantastično u sapunu.
pere, dezinfikuje, nije agresivan za kožu, nije agresivan prema prirodi. Pa šta sad zažmurite kad perete lice i kosu, ali to najstrašnije? Nije. pH 5,5 nije garancija za zdravlje. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala što ste mi pozvali. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, vašu stranicu. Pišete, kritikujete, savetujete. Komentarišem. Komentarišete. Doktori su se nešto razgalamili ovih dana, ali dobro. Evo ga sapun, pa žmurite dok se perete. Hvala lepo. Molim. Gledajte emisiju Ritmu Pazove, ja sam Bora Drljača, veliki pozdrav, živeli. Poštovani gledalci, malo ćemo do Jagodine, najavljujemo Jagodina Open, sportski spektakl, moj vaš gost, Peđa Milošević, personalni trener. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas naš. Peđa, sve spremno? Sve pod kontrolom, sve je spremno. Još imamo par dana do velikog spektakla. Imamo dosta gosti iz inostranstva, dosta takmičara iz regiona. Dosta delegata, sve te ljude moramo da smestimo, ugostimo, da budemo dobri domaćini i naravno da prikažemo dragoj publici sve ono što smo naporno radili proteklih par meseci. Šta nas sve 1. oktobra u subotu očekuje? Pa očekuju nas 17 kategorija u bodybuildingu i fitnessu. Očekuju nas, iskoristio bih priliku da spomenem te kategorije, to su Mr. Model Fitness, Bikini Fitness Juniorka, onda fitness za devojke, physique woman, onda physique muškarci, dve kategorije visinske do 178 cm i preko 178 cm, kategorija body fitness, kategorija veterani za muškarce preko 40 godina, juniori u dve kategorije do 75 kg i preko 75 kg, najatraktivnija kategorija bikini fitness za seniorke do 165 cm i preko 165 cm. Očekuje nas Body Classic dve visinske kategorije do 180 i preko 180 cm i naravno Schlager večeri, a to je bodybuilding seniorske kategorije do 80 do 90 i preko 90 kg. I za kraj smo ostavili apsolutnu kategoriju, a to je pobednici svih kategorija imaju pravo učešće u apsolutnoj kategoriji, obzirom da je i ove godine tema Jagodina Open Who is the King, tako da ćemo 1. oktobra uz cenjen žiri, to jest uz cenjene sudije, licencirane sudije, odrediti ko će biti apsolutni pobednik Jagodina Open 2016. Nekada ste se i vi takmičili. Da, ja sam. Pa znate kako je sada svima njima koji dolaze u Jagodinu da se takmiče? Da, to je dobro u ovom sportu, što takmičenje, to jest organizaciju Jagodina Open upravo vodimo mi koji smo nekad bili takmičari i koji znamo problematiku svih takmičara, tako da se trudimo da im omogućimo da se zaista prijatno osjećaju kod nas na našem takmičenju i da uz tu dobrodošlicu dobiju i zaista vredne nagrade, a mi imamo zaista jake sponzore što robnih nagrada, a i naravno, stala je i lokalna samouprava iza ovog projekta i oni će podeliti 1. oktobra i novčane nagrade u svim bodybuilding kategorijama. Šta je bitno? Kako ste se vi osjećali? Oni se trude da svi budu dobro raspoloženi, da se lepo namete, da se lepo slikaju, da prikažu svaki deo svoga tela. Da, pa bodybuilding je vizualni sport i bukvalno ono kako se predstavimo na bini, tako nas i publika i cenjeni žiri vidi. Što se bolje prikažemo, što bolje pokažemo to što smo radili naporno svih tih par meseci, veće ćemo ocene i dobiti. Naravno da je tu i konkurencija bitna. Ako je neko bolji od vas i spremniji, normalno da je sportski da mu pružite ruku i da pokušate već sledeće godine da vi zauzmete njegovo mesto. A da kažemo gledalcima, za one koji ne znaju, zašto se u stvari vi bronzano mažete, da bi se svaki deo ovaj mišić, svaki deo tela lepo video? Tako je. Postoji specijalna krema koja se koristi u našem sportu, to jest u bodybuildingu i fitnessu. Zbog jakih reflektora koji su na samom stejdžu, takmičari kada bi izašli bez odgovarajuće boje, onda bi bukvalno bili beli i onda se ništa to ne bi lepo videlo, tako da sve te boje i kreme daju neki bronzani sjaj ili ti preplanuli sjaj i onda zbog toga muskulatura takmičara dolazi do izražaja.
Peđa, je li još uvijek kod 2,70% belančevina, 20% ugljenih hidrata i 10% zdravih masti? Pa otprilike da, s tim što kada se takmičari spremaju za takmičenje, onda se malo menja taj koncept i dalje je protein, to jest proteinska ishrana veoma bitna, ako ne i najbitnija, i onda se ti procenti možda malo i pomeraju, onda što se više približavamo takmičenju, onda ide 80% belančevina, 10% ugljenih hidrata i 10% masti. Preterujemo li kada decu dajemo da nam idu u teretane? Da li deca preteruju dolaskom u teretane? Pa lično iz nekog svog iskustva i klub koji vodim i ovim poslom kojim se bavim, a to je personalni trener, ja ne dozvoljavam da mi osobe mlađe od 14 godina uđu u vežbonicu. Mislim da to nije ispravno da tako mladi uđu, ali već od tog nekog prvog ili tiranog puberteta je već dozvoljeno i normalno onda idu korigovane vežbe vezane za njih, a to su vežbe po spravama, vežbe u sedećem i ležećem položaju, nikako stojeće ili ti fiksne vežbe, a onda kasnije kada oni ojačaju svoju muskulaturu i kada već i hemijski proces, ovaj, starosna granica se pomeri i kad već imaju nekih 17, 18, 19 godina, onda već mogu da vežbaju i te, da treniraju i te bazične vežbe i onda već ulaze u taj, što se kaže, pravi protokol treninga u teretani. Sva deca hoće da nam lepo izgledaju, da imaju mišiće. Je li ima pitanja roditelja, da li je to dobro? Koliko je uopšte potrebno da su deca u teretani? Pa sve manje i manje. Primetio bih sve manje i manje. Zato što ste vi tu? Pa i zato što sam ja tu, a i zato što su moje kolege širom Srbije dosta edukovane po tom pitanju. Zaista kako da znamo da je to pravi i dobar personalni trener za naše dete? To je već škakljivo pitanje koje bi nam zaista oduzelo dosta vremena, ali jedan zaista dobar personalni trener mora da zna anatomiju mišića, mora da bude dobar psiholog, mora da bude dobar pedagog i mora da poznaje bukvalno ovaj sport kojim se bavi, što se kaže, u malom prstu. E, takva osoba može da vodi personalne treninge i bilo da je to muška ili ženska populacija i bilo da klijent ima profesionalne, to je takmičarske ambicije ili samo rekreativne ambicije. Da pozovemo gledalce da dođu u Jagodinu u subotu već od 15 časova. Tako je, obzirom da imamo 17 kategorija, da ne bismo, kao što smo i ranije godine, ostajali duboko u noć, onda smo mi takmičenje malo pomerili, to je zakazali za ranije, od 15 časova početak takmičenja, od 18 časova je taj glavni deo vezano za bodybuilding i ja se nadam da će sve biti kako treba, da će publika uživati u spektaklu, da će se takmičari dostojno prezentovati, a da ćemo mi organizatori kao i svake godine do sada proći sa maksimalnom ocenom. Ja vam želim puno uspeha. Hvala najviše. Hvala što ste bili moj gost. Hvala, i ja sam donio jedan mali poklon, sponzorska majica za vas. Hvala lepo. Vezano, simbol vezan za takmičenje Jagodina Open. Srećom. Natpis je pozadi, može biti samo jedan, who is the king. Hvala lepo. Hvala i vama. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazara. Poštovani gledalci, moj i vaš gost, Ilija Tucić, urednik Vojvođanskog magazina, dobro mi došli. I ja kao i svi, da kažem, bolje vas našao. Kako ste? Odlično, meni je zadovoljstvo kad mogu u Vojvođanskom magazinu ovako da pričam i u drugim sredinama osim ove novosadske. Čestitam, 100. broj. E, hvala. 100. izdanje časopisa. Hvala, to i nije tako mali jubilej, pošto smo mi mesečnik. A ako smo izdali 100 brojeva, to znači da eto izlazimo preko 8 godina, 8 i po godina. Tako da u ovim uslovima jedan
tako jasno profilisan časopis kakav je Vojvođanski magazin da uspe, rekao bih najprije da preživi, 8,5 godina je veliki uspeh, a onda sve ono ostalo što ide uz to je dodatni bonus za nas. Časopis možemo da kupimo na kioscima? Može, može, on je znači sve vreme od te 2000, tog maja 2008. godine, sve vreme je prvog u mesecu na kioscima, tako je, tako je i sada, tako će nadam se biti i dalje. Evo pred nama je i najnoviji broj, ili tako? Ovo je taj broj. Jeste, jeste, to je sada već 102. Da. Šta možemo pročitati u 102. broju? Koje su pa za one koji nisu imali magazin u rukama, da kažemo da je to jedan potpuno atipičan časopis. Dakle, mi smo pre 8 godina rešili da pokrenemo jedan časopis koji će imati jasno profilisan taj regionalni pedigre u onom smislu, kako mi volimo da kažemo, da to bude časopis sa kontrolisanim geografskim poreklom. Dakle, sve teme jesu izvorno vojvođanske, svi ljudi, svi događaj, jednostavno sve što mi propuštamo kroz naš časopis potiče sa tla Vojvodine. E sad, ono što je jako bitno, to je kada smo rekli da ćemo biti vojvođanski časopis, upravo vojvođanski magazin, šta podrazumevamo po tom odrednicom Vojvodina? I ono što je najgore zapravo, što taj termin obično se tretira na jedan od dva ustaljena načina. Prvi je onaj politički, dakle Vojvodina kao politička kategorija. Nas politika odviše nije interesovala i najmanje smo hteli da cela priča ode na tu stranu. A drugi je onaj da se Vojvodina doživljava u onom nekom etnološkom smislu, u smislu Vojvodina starih zanata, Vojvodina starog onog našeg otegnutog laloškog akcenta, jednostavno Vojvodina koja je oličena onim figuricama Sose i Lale, onim belim čakširama i onim dugim haljinama, a Vojvodina svih tih silnih i jada, paprikašijada, gulašijada i tome slično. Pasavijada. Apsolutno. I mi smo hteli da se odmaknemo i od jednog i od drugog. Međutim, šta nam onda stoji na raspolaganju? I to smo rešili tako što smo odlučili, dakle, da nećemo prilaziti internetu, računaru, nego ćemo sesti u kola, zapucati, ako je moguće, u svih 450 vojvođanskih naselja, tamo pričati sa ljudima, družiti se, nalaziti teme, nalaziti inspiraciju i evo, mi to radimo, dakle, već 102 broja i mislim da smo u tome poprilično uspeli. Dakle, da smo dobili nešto što je onako panda nekoj nacionalnoj geografiji. U tom smislu ovaj časopis jeste takav u punom koloru, bogato ilustrovan sa nekim najrazličitim temama, a sve se dakle odnosi na ovu našu Vojvodinu. Možemo da čitamo Vojvođanski magazin, ali možemo da čitamo i vašu knjigu, vaše priče. Pa, priče su se nekako usput rodile, dakle, bilo je dovoljno vremena, to su neke stotine tema. Ja kažem, mi recimo u svakom broju prosečno imamo 12 autorskih tekstova, što će reći puta 100, znači mi imamo negde oko 1200 autorskih tekstova. Uradili smo preko 100 intervjua, velikih intervjua na 6 ili 8 strana. Bili smo u 100 sela, znači u svakom broju donosimo na 4 ili 5 strana reportažu jednih vojvođanskih sela. I jednostavno tu se sad nakupilo što šta, a ono što je jako zanimljivo, došao sam u međuvremenu do mnogo zanimljivih tema koje su nekako ostale ispod radara, što bi se reklo. Dakle, možda ih je teže obraditi u samom časopisu, a zavređuju. Evo recimo samo ovaj, imamo toliko vremena da pomenemo jednu ili dve. Dakle, Vojvodina je specifična po tome što ona praktično ima svoj rođendan. Dakle, ona je rađena u periodu 1750. do 1780. godine, to je onaj period one velike kolonizacije. Do tada je u Vojvodini doslovno živeo samo onaj ko je morao. Vojvodina je bila područje beskrajnih močvara. Znači, kad starim putem krenete iz Novog Sada ka Pazovi, onda ćete tu negde iza Petrovaradina sa leve strane videti Koviljsko-Petrovaradinski rit između Petrovaradina i Sremskih Karlovaca. To što vidite sa leve strane, tako je nekada gotovo izgledala čitava Vojvodina. Možda će vas iznenaditi podatak da je sve do, znači, unazad 200 godina, 32% područja Bačke bilo apsolutno pod vodom, a preko polovina, 54% južne Bačke, je nalazilo se pod vodom. Plavno područje u, recimo, Banatu je bilo preko 70 km. Znači, kad se izliju Dunav ili Tisa,
70 km je bilo plavno područje gde ste mogli samo čamcem ići. Tako da sve tamo negde do u 18. vek neki putopisci koji su zalazili na ovo područje su smatrali da su nailazili na ogromna jezera ili čak mora, bilo je tih tragova. Dakle, gde god se osvrnete bila je voda, oni su bili ubeđeni da su naišli na Crno more malo pre nego što ono se zaista nalazi. Tako da, recimo, možda najbolji primjer kada je krenula ta prva kolonizacija, kada su došli, recimo, Nemci ovde, oni su izrekli poslovicu Erste tot, zweite blot, dritte brot. Šta to znači? Prvima smrt, drugima krv i tek trećima hleb. Što je značilo da je prva generacija koja bi stigla na ovo malarično područje, močvarno i tako dalje, mogla da očekuje gotovo sigurno vrlo brzu smrt. Druga generacija bi mogla da očekuje da uz mnogo krvi i znoja nekako pretraje svoj vek, a tek treća bi došla do hleba. I ono što je zanimljivo, znači, čitava situacija se prekrenula uz pomoć dve stvari. Kako kaže jedan moj poznanik, Vojvodinu zapravo određuju dve reči, kanalizacija i kolonizacija. Ova prva se odnosi na tu ogromnu vodu, čiji je problem rešen tek iskopavanjem velikog Bačkog kanala koji je završen 1801. godine. I evo tu sad bi prosto mogli da kažemo jednu nagradnu igru za naše gledaoce, ali nećemo to učiniti, nego ćemo im samo ovako izreći jednu zanimljivost. Taj veliki Bački kanal koji se i danas proteže od Bezdana, znači to je ona tromeđa Srbije, Hrvatske i Mađarske, pa ide sve do Bečeja. Dugačak je 118 km, 118, širok je 17 metara, a dubok 3 metra. Znači, jedna kolosalna građevina, u ono vreme to je bio najveći ekonomski projekat u Evropi. Znači, počela je gradnja 1795. završen je 1801. On je konačno rešio odvođenje tih močvarnih voda, koje su ono omogućavale dalje razvoj života na ovim prostorima. Znate kako je iskopan taj kanal, dugačak 118 km, dubok 3, širok 17, kojim su lađe plovile, ručno, motikom i lopatom. Dakle, rađen je potpuno ručno u svoj toj dužini. To je bio nezamisliv posao. To mi se oduševljavamo recimo gradnjom piramida tamo negde u Egiptu ili šire, a mi imamo tako nešto ovde pred, što bi se reklo, ovo je bukvalno pored nas, a to nam niko nije rekao. Recimo, to je jedna od izvanrednih zanimljivosti koje sam saznao usput ovako hodeći po Vojvodini. Lepo, kada očekujemo novi broj? Na ovom časopisu se neprekidno radi. Evo, ja sam i sada na poslu i naravno, kao što rekoh, svakog prvog taj broj je na kioscima. I ono što je zanimljivo, možda ću ostati dužan taj odgovor ako sam na početku rekao da Vojvodina nije politika i najmanje želim da to bude. A Vojvodina nije etnologija, etnografija i nešto slično. Jeste u svom manjem delu, ali ne govorimo mi više kao Pop Ćira i Pop Spira, ne izgledamo mi više kao Lala i Soca. Nešto drugo je to bitno. Dakle, nakon svih ovih stotinu brojeva i ovih 8,5 godina putešestija po Vojvodini, zaključujem sam, Vojvodina je pre svega mentalitet. I mi nismo svesni zapravo koliko je to naše kolektivno pamćenje važno i koliko je taj mentalitet važan. Recimo, znate kako su ljudi činjenično otkrili postojanje Atlantide? To me jako zainteresovalo. Stvar je, svemu je pomogla riba losos. Znači, riba losos koja tu negde čak plovi pored Evrope, ide da se mresti u Ameriku. Znači, ona ide preko okeana. I onda su naučnici koji su pratili migraciju lososa videli da oni idu pravo, onda ovako pravi jedan veliki polukrug i nastavljaju pravo. To je potpuno neracionalno ponašanje. Zašto ne idu direktnom linijom? Zašto prave taj polukrug? Zainteresovalo ih je, pa čekaj, verovatno ta riba pamti nešto što je tu bilo pre 1000 ili 2000 godina, pa to instinktivno obilazi i nastavlja dalje. I zaista to što oni obilaze jeste ona Atlantida. Ili recimo, mi svi znamo lastavica. Pravi potpuno netipično gnezdo. Pravi gnezdo od blata. Bukvalno lepi svoje gnezdo. Ne pravi ih od grančica koje su na svakom koraku. A znate zašto se lastavica 10 puta više muči od bilo koje ptice i pravi gnezdo od blata umjesto da naprosto skuplja grančice? Pa zato što ona dolazi iz Azije, sa onih beskrajnih ravničarskih prostranstava u Aziji. Tamo gde je bila pre 1000 godina, pre nego što je migrirala u Evropu, ona naprosto nije imala drveće, nije imala grančice. Ali ona 1000 godina pamti i dan danas lepi gnezdo kao što ga je radila nekada dok je bila tamo. Tako i sa nama ljudima, mnogo više nego što mi, nego što možemo biti svesni. I to zapravo, i ovo tlo odakle smo, i ovo naše kulturno nasljeđe u mnogome određuje naš mentalitet. Imaju Mađari jednog pesnika, Ferenc Feher se zove, neki kažu da je to možda i najbolji savremeni mađarski pesnik, nažalost, pokojni. On ima jednu rupu, jednu pesmu koja glasi, koja se zove Do pola u rupi.
zakopan. I ovaj, naime, on je bio dete nadničara, njegovi roditelji su bili nadničari. I sada kad se nekada išlo nadnicu, u nadnicu u pet ujutro, a siromašni ste, kome ćete ostavljati decu? Onda ponesete dete sa sobom, na početku lenije iskopate jednu rupu i ostavite da se dete tu igra. I ono se tu igra, može ono tu i da piški, po potrebi ćete tu nešto i da pojede, sve obavlja i vi kad završite svoj posao, dolazite do te rupe i ovaj, uzimate ga. I Ferenc Feher je ovaj, imao tu pesmu do pola u rupi zakopan i on je zapravo tvrdio tada da je čitav njegov život poroveo tako što je posmatrao svet iz te žablje perspektive. Jer on je kao malo dete do svoje recimo druge, treće, četvrte godine posmatrao svet iz žablje perspektive. Baš kao što ga recimo slikar Sava Stojkov posmatra obrnuto. Svi znamo on slika one salaše, vojvođansku ironicu i tako. Ali ovo, evo, možete se malo zainteresovati, ako niste vidjeli, pronaći makar negdje na internetu slika Save Stojkova. Ona je uvijek iz neke, onako sa polu perspektive. Znači, on posmatra svet nenormalno, oči u oči, a ne iz vazduha, nego negdje sa recimo nekih onako 20 metara visine. On posmatra te svoje pejzaže. A zašto? U vrijeme kada je Sava Stojkov bio mali, u Somboru, gdje je on odrastao, najviša zgrada je bio mlin. I onda je mlinar nekada puštao decu da se popnu gore i on je kao dete svoj svet posmatrao sa tog mlina. I do kraja svog života, sa svojih 85-6 godina, čika Sava Stojkov je svet posmatrao očima deteta sa tog mlina na kojem je nekada stajao. Jednostavno, sve se to urežuje u našu svest i zbog toga je taj mentalitet toliko važan. E, tragove tog mentaliteta ćete naći u Vojvođanskom magazinu, ja se nadam u svakom broju. Ilija, hvala lepo što ste bili moj gost. Mogao smo toga čuli i naučili. Hvala, i mi ćemo razmeniti poklone. Naravno, ovaj, kažem, deo ovoga što se nalazi u Vojvođanskom magazinu, ja sam i pretočio u Vojvođanske priče. Prve 32 priče se nalaze u ovoj knjizi Čelobašte. Sad je na sreću izašlo ovaj, i drugo izdanje. Knjiga se bukvalno zove Male Vojvođanske priče. Ima je po knjižarama Laguna i Vulkana. Tu je recimo negde blizu 70 ovakvih priča. Hvala lepo. Drago mi je bilo. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Voleti znači tuđu sreću naći sopstvenu. Hvala što ste ovoga puta bili sa nama. Naše sljedeće druženje je u četvrtak 6. oktobra. U isto vreme, na istom mestu, sa novim temama i gostima. O svemu propušteno na našem YouTube kanalu i Facebooku. Možda je najbolje ništa ne imati i ne želeti, ne voleti. Jer jedino tada nemaš šta izgubiti. Doviđenja za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.